Maja Marinković je otkrila detalje Zvezdanovog plana sa Anđelom. Nakon što je raskinula sa Zvezdanom Slavnićem i napustila izolaciju, Maja Marinković je otišla da razgovara sa Slađom Lazić i Miljanom Vračevićem. Prepričala im je celokupnu situaciju iz izolacije pa tražila njihove savete, s obzirom da je nije jasno zašto je Zvezdan odlučio da je literuje. Ne znam da li ima neku nameru, rekao mi je da nema. Mislim, rekao mi je da može da popriča sa ovom malom, ali da od pomirenja nema ništa, ali ne znam. Ja nisam glupa, samo sam bila malo grublja. Rekla sam da neću da gutam neke stvari, jer znam da sam bila dobra. Ja ne podilazim nikome, govorila je Maja. Zvezdan Slavnić je neko kome se podilazi, kao da hoće da te liferuje na neki lep način, kao da ti ne možeš bez njega. To mi se nije dopalo, rekla je Slađa. Nisam ja toliko zagrizla, ja bih sve to trpela, rekla je Maja. Ja ti samo kažem da se ne zavozaš. On je odjavio ženu sa kojim je bio 12 godina, što je Anđeli uradio, kako je to mogla ona da pomisli, posle svega što je uradio za nju, realno on je za Anđelu uradio više nego što je za tebe, nastavila je Slađa.